Po ko zna koji put, bajkeri iz kluba Rolling Wheels pokazali su svoju humanost. Danas su novogodišnjim paketićima obradovali decu i mlade iz dnevnog boravka za mentalno nedovoljno razvijena lica. Za njih mnogi misle da su žestoki momci, ali su pokazali da imaju veliko srce. Pa, žestoki zavisi u kom smislu te reči. Može se žestokim nazvati i ovaj čin. Imamo ovde prijatelje i drugare koji svake godine nas dočekaju sa sa velikom radošću, sa srećom, i mi njih darujemo, oni nas, tako da to je uzajemna neka saradnja dugogodišnja. I niste izneverili tradiciju, a gledam kako ste dočekani, radost, sreće. Tradicija je normalna stvar, znači ne smemo to da prekinemo, ne smemo tu sreću njihovu da prekinemo, tako da dok smo mi, bit će i ove tradicije i njih, normalno. A sreću te dece i mladih ljudi iz udruženja MNRL treba doživeti. To je nemoguće opisati rečima. Bajkeri su naši drugari, sada već prijatelji, jer dočekujemo ih dugi niz godina i nama je čast svaki put kad budu došli. Ali to nije samo čast, nego i naše posebno zadovoljstvo, a nadamo se i njihovo. Mesec decembar, drugim rečima možemo nazvati i mesec darivanja, kada svi nekako, eto, zadnje dane volimo da provedemo sa nama dragim ljudima, da ispratimo staru i na najbolji mogući način dočekamo novu godinu sa novim početcima i nadamo se novim uspesima. Bajkeri velikog srca, ovako jaki i snažni, a toliko nežni, donesu nama puno osmeha, donesu deci puno radosnih dana i zahvaljujemo im se na svakom dečijem uspehu i svakom poklonu koji donesu. Za članove udruženja MNRL bajkeri više nisu gosti, već drugovi, više od toga, prijatelji. Dočekali su ih pesmom Motori i tako izrazili svoju zahvalnost. Druženje je nastavljeno u dvorištu, gde su im bajkeri omogućili da se provozaju na njihovim moćnim motociklima.